Sa svih kontinenta akvareli 71 autora slili su se u internacionalni umetnički studio Radovan Trnavac Mića u Valjevu. Izložba Savremeni internacionalni akvarel je svojevrsni presek u ovoj sferi likovne umetnosti, u zahtevnoj tehnici u kojoj nema popravke. Zahteva veliki rad i mnogo znanja da bi mogli tako dobro da uradite da se to dopadne ili da možete da kažete sve što želite da kažete upravo akvarel. Uljem je to lakše. Pogrešite pa premažete pa idete ponovo. Crtežom obrišete pa nacrtate ponovo. Ovde nema popravke. Izbor 86 akvarela umetnika iz 48 zemalja za izložbu u Valjevu napravljen je posle 4. Međunarodnog bijenala akvarela u Beogradu koji organizuje A galerija. Posle 20 godina, čak ni tehnika kao tehnika ne može da bude izgovor za neke stvari. Znači, na ovoj izložbi ćete da vidite moderne, klasične stvari, abstrakciju, figuraciju, znači sve što možete zamisliti u umetnosti može da se uradi u akvarelu. Akvarel danas, to su prizori tanani, prozračni, koji se postižu samo vodenim bojama. Pa radovi koji posmatrača dovode u dilemu da li je fotografija ili likovni rad. To su i ostvarenja za koje je teško poverovati da su zaista akvareli.